To je 100 dinara. To je 100 dinara. Sad će da donese ovaj, kako se zove, Deja. Dejan će da donese, vi posle Dejanu dajte. Neću. Vidi da mi ne vratiš ovih 20 dinara, te bra. Jel imaš pare? Koliko pare si imala? Za mene Frane Đedovića. Za mene Frane Đedovića. I Alex. 4, 6, 7. To je 200 dinara. Koliko ti treba? Koliko treba para? Još 300. Gde su pare, bre? Potrošio, pa pare su trošenje, ne da ih štekam, šta će mi? Pa čuvaš za večeras, ko će da ti da piće? Pa da sam znao da štekam, ne bi ušao četvrtu sezonu ovde, nego bi uštekao... Kako ne znaš da štekaš, pa moraš da imaš bele pare za crne dane, bre? E, jest. To ti pravilo broj jedan u životu. Ja trošim crne pare na... Ima za bele dane. Nemam pojma. Na bele dane. Ima para za bele dane i za crne dane. Jel ne onda mi će? I za Jebi ga, niti hoćeš da radim, niti imaš pare, pa šta imaš? Neće mi ni jedna žena više ovdje, bre, sve gotovo. Daj pa što on ode! Skapu ću ti god zade. Koliko treba para? Čekaj, ovo ti je 240. Koliko treba para? 260. Koliko treba para? 240. 240. Jebi ga, zajebavaš, ništa. Goca, možda. E, znaš da volim goca, daj mi neku dobru energiju mi da ovdje. Pa vidiš kako ja. Olo, osto, nemoj tako. Ja gocu možem. Kako? Evo, dao i on ko nije dao, dajte Dejan pare. Šta će mi ko dao? Ajmo dalje. Dao se meni tebi. Da, te u Švajcarsku, u Švedsku? Ne, u Španiji sam, ali biću tu Belgrado kroz mesec dana. U Španiju? Koliko su večera u Španiji? Samo 1000 evra, 2000 kao u Dubaju. Nije to kao u Dubaju, ali normalne cene. Te, u kojoj državu? U Španiju. Ti si u Španiji? Pa onda morat ću da idem kod tebe u goste. Kakav gocene? Pa gore kod mene. Ti biti ugošćena? Biće, zbate mi, ali ugošćena ne kao ono. Da, da, ja vidim neko su ugošćena. Češ ti da mi ugoštiš? Da će, te ti živiš? U Žepci. U Žepci? U Žepci. A ne, mislim da ne živiš u Žepci. Gacika moja. Gdje živiš? Šta si tražiš u Zagreb? U Zagreb, šta tražiš? U Zagrebu, gospodin Masa, malo da ga prema spita. Alo, žena u Tako vi mladić, vi mladić, ti možeš, a on ne može, a? Pa nije to u redu. Kad sam bio tu u Zagrebu? Pa ovo je drug. Jes, on je Zagrebu. Najbolji. Jes. Kako ti najbolji drug, mora se družiti s njime. Pa on je Žepća isto. On je Žepća? Da, on je Žepća, on bude u Zagrebu. Nemoj da pričam. Pa da. Pa to nisam znao. Da neš pare. Dao je. Jeste. Vi ste njemu dužni, to me dužno. Ja je osmo iz istog grada. A šta imaš ti u toj torbici? Tu je keš. Imaš keš? Znao, 20. Sve ostalo. Imam ti orsenke. Gocini, kako su na Pančevci? Imam cigare. Imam Karmin. Imam još jedan Karmin. Kako zoveš? Imam konar za zube. Marinko. I Žepče. Da. Imam papir. I oni iz Zagreba. A gde je Žepče? Imam maskaru, imam oluku, još jedan Carmen, još jednu oluku, za obrve, za nokte, još jednu oluku. Šta ćete tolike olovke? Prazne kutije maramice i za kosu. Bravo. To ima. Evo ti od mene. Denis, evo ti od mene nešto, izvoli. Evo ti lastika za kosu. Samo da nisi našao na podu. Ne, nije na podu. Hvala. Imaj to u vidu. Da. Sve što mi treba. Teta Guvac od Gorovi smo se zapozdravili. Marinko i Žepče. Da, i Zagreb. Inače živi u Zagrebu. Da. Dobro. Znate ga 100%. Ti se kontroliš situaciju. Nemo ni džogere da mi sjebeš. Čekaj, polako, gde ćeš, bre? Sedi još malo. Duzem koji dinar. Jeste vas dvoji u vezi? Molim? Jeste u vezi, niste. Jesmo podelili poslove? Čekaj, polako, gde ćeš, bre? Ajde! Ajde, ajde, sada da retrospektivu da udarimo. Ko šta radi da se prijavi? Ajde. Ona je nadzorni organ. Ti ćeš biti ovaj danas šefica i kontrolisati situaciju. Ajde, Milica, šta si rekla? Ispred vrata. Mima? Ja ništa ove ne. Ne, ja sam čula da si rekla nešto. Ne, Marijana je rekla da će ona... Ne, može samo Marijana, ti dostaviš sad Marijanu na cedilu, prijavila si se. Ja ispred rekla. Ja zbog Janjuša, zato što je bezobrazan. Ko je kuhinje i dnevna soba, parite me ljekava. Šta prita Janjuša, ode u hotel, ti sediš ovde, bre. Kamere ovde sve gledaju. Ja sam svaki dan čistila,
života. Slušaj, ti kažem, jesi juče jela? Šta? Jesi jela juče? Juče? Da. Da. Pa ćeš danas da jedeš opet? Da, ali neću da čistim. Aj, sedi, neću da čistim ove nedelje zbog Janjuša, sam se poslađala sa njim. Pa nema veze Janjuš tibe. Ima, ima. Nema, nije ovo Janjuše. Ja sam gotovo svake nedelje čistila, zašto ne čiste ove što nisu čiste? Evo, znao. Ovo nije moje. Ne čisti niko, samo ja, Sandra i Alex pomažem. Šta sad ide? Ovo nije moje da čistite za mene. Ja sam ovo iznajmio na 99 godina. Ne možeš to da mi uradiš. Šta se trudiš? Ne možeš da je ostaviš u cedju. Sram da te... Rekla si kako hoćeš. Tako si rekla i njemu. Hoćeš pa ko se nećeš. I njega je ostavila na cedju. Ne može tako. I njega je na cedju ostavila. Prvo hoćeš pa ko se nećeš. Ne može to tako. Ne može to tako. Da ovo bilo je zagrilo. Hoće pa neće. Eto, i njemu tako. Hoćeš pa nećeš posle. Ne može. Sad ćete vas dve lepo staviti u sobu. God, danas mi se nećeš. Kako? Nećeš mi se danas. Daj, šta ti se nećeš ti, mlada, lepa, zgodna, šta ti se... Ne mogu, God, da nisam spala, celu noć bole me noge. Šta će da radiš, ajde, sediš na krevet, spavat ćeš, još jedan put ćeš biti kažnjena. Neću spavati, ali me bolo noge, da sam spavala. Šta te boli noge? Šta i Tara se svađa, nisam mogla da zaspimo. Ko, od čega te bole noge? Upalo. Od čega? Šetala. Od šetanja. Šetala je dva kruga gore. Šetala, pa uzmi pa radi, nema da šetaš. Ajde, mi ima Nelo Petra. Oće, neće da ti ostane. Ajmo dalje, Sanjice, šta ti čistiš? Kod Miki je lepo da si sredila, damo sve čoveku da bude lepo čisto. Denis! Sve su već zauzeli. Evo, Denis umjesto mene neka čisti. S kim si ti u društvu? Evo sa njom ideš da je pomogu. Okay. Vas dve, tamo sve lepo, ono, ispred lepo čistite. Eto. Irma, šta će? Samo da vidim da neka devojka ne čisti nešto. Scenu će Viki, gde Viki? Viki, Ana i ko još? I još jedna. Da, ne znam, ali dobro, to je da mi je leglo. Stoji, stoji. Ovdje treba generalka da se udari. Viki i Ana. J su dnevno. WC. Rekla je Viki da. E, kakav je WC kada ja ne čistim. Pa ne može Viki sve. Nije rekla Viki, rekla je Anđela. Bravo, Anđela, ti si WC ovaj. Aha, okej. Anđela? Ja sam donji WC tu. Ajde. Ne, deki ide zornji WC. Deki ide. Čedović, šta biš se spremio? WC se spremio, čisti se donet, zanima se. Ne ide tako go napolje. Prehladit ćeš se. Čuti u radio tri skleka, pa sad kao stao ispred tebe. Tu i tri. Sad se kamere ovdje sve da vidi. Ne moraš se ovo zategne. Ne, ovo se ne zateže nikom. Moj! Pa daš kako sad da podi kakvom brata. Da vidiš kako on to... O, dobro da, ovo niko... Stani se ovako. Čedović i ovaj mali Fran. Šta ćemo dalje? Ja ću sutra da čistim, ajde, da vidim koji će put da mi daje Janjo. Šta ti je? Sandi? Džemo voli džemo. Slušaj, već kažem. Sandi? Sutra čistim kad vidim koji ću iz budžeta dobijem. I Marko. Marko i Sandi dole da, ono, da pospremite. Hotela i Dejan. Dalje? Tanjuška? Ti Đole bre, Đole? A šta drži onaj sam... Šta drži ono... Jeli? A šta držiš taj celo vreme to? Zato što hoću da idem da radim, da obučem prsluk, šta da radim? Pa joj, celo vreme držiš to tako? Pa, gospodski. Šta je, voli, pijete ovo vitamine ili ne? Ne pijem. Pa dajte jedno, gospođe, govno. Sada pijem, kad im je duša otrovna, ni vitamini ne pijem. Pa tako za mavričku šljivu, šta da radim? Mavričku šljivu. Pa jest. Hoćeš vitamin C, Goco, jedem vam tamo. Evo čela za zglobove. Goco! Imate mete po celom dvorištu. Pa šta ti čistiš? WC. Koji WC? Ovaj, ovdje. Pa šta vas dvoje? Ne, ja veze, ja ću to brzo. Goco, hoćeš vitamin C, kutiju. Mogu otići po meću. Evo čela je. Do hotela. Ajde. Evo čela je za zglobove i za... E da, ta K2, D3. Ulima nešto. Nevena! Gledaj. Dođi vamo, jebo ću ti sve. Ajde. Nemoj da ideš gola, kad te vidim golu po pizdi. I posle bole me jajnici i kasnije menstruacija i šta ti ja znam. Obuci se, ajde. Hoćeš vitamin C, ali kvalitetni. Ne treba, pi ga ti. Pi ti. Dobro. Nemoj da bacate samo te vitamine. Ajde, lepo krenite svi malo po malo i posle se završi očas posla večera, žurka. Ima da se zajebavate, šta ćeš ti da radiš? Ima da... Ti ništa ne radiš. Ajmo, mensure, de! Kako te mrzi, bre, treba na mesu. I brati, samo je krao. Kako si se svađao? I... Ajde! Idemo! Mima krade kod Viki. Mima krade nešto iz vaših kresa. Čovječe, 40 godina, bre. Sam te lulilo, ne vredi. Što da si postao dete? Ima lupa.
povratim. Ja sam Petar Pan. Ja sam Petar Pan. Neko ide na gore godine, ozbilji se, neko ide pa se... Ide. Ideš. Mi ćemo da držiš tamo ispred kuće svašta ide. Kod tebe. Ajde, polako, jedan po jedan, krenite da radite. Posle ima drugi zadatak, pa imate večera žurku. I svi lagano i lepo očas... Neću. Baš, ajmo na čupanjac. Ajmo! Dajte za pozdrav. Šta ću, kako ćeš uopiti? Pa ima, ima još pet mjeseci, Gocine. Dozivam se pameti i idemo na... Vraćam se u kolose. Kako? Opet i sa njim. Ne. Šta, šta sam opet? Opet šureš. Završio sam. Ja završio sam. Ma to ne gledam. Završio sam priču. Pozdravite mi sve tamo puno. Ovo mala. Aj, čao. Ne će biti doveden maksimalno u red, nego znate šta je problem? Ja sve očisti, vidjeli ste, znači do savršenstva. Gune vam se, dva sata ne prođe. Papir ne mara biti, majte. Ja ne znam ko su ti ljudi. Ja ne znam ko su ti ljudi koji to ostavljaju. Evo, zagrbi malo. Ja, ja sam se svađala toliko s njima, zato su mi bile nazvali čistačnicom. Ako, boli ti kurac. Boli mene uvo. Ali, znaš, ko si kad izađeš, šta, ko si